I ove zime najbolje rešenje za vaš dom. Uštedite do 50% električne energije. Norveški radijatori i podno grejanje. Rovex Engineering 311-5208. I ove zime najbolje rešenje za vaš dom. Uštedite do 50% električne energije. Norveški radijatori i podno grejanje. Rovex Engineering 311-5208. Aha, to je radija. Tačno. A ja sad nešto ovde radim što ne bi smjeli nikako da radite. Uskoro ćete vidjeti što ja to ne smijem se radi. Aha, kad pijete kafu, nikako ne smije mleko da stavite. A to kažu doktori, to nikako ne valja, ovo ovako da se uradi. Zadovoljstvo. A za moje zadovoljstvo. Pa vaše. Kako ste? Odlično, kako ste vi? To je fenomenalno. A pogotovo utorak kad dođe. Gde ste bili prošli utorak? Ej, pa bila sam na putu. Na putu ste bili, dobro. Zorica Vulas iz kompanije Rovex, norveški radijator nama tema, je tako? A vama zadatak da dobro poslušate ovo što ćemo mi da pričamo u narednih nekoliko minuta, jer je to stavljeno, došli su ti neki, e sad, doduše malo je otoplilo ovih dana, koleba se ta temperatura, i tu je možda glavni što kad su ovi radijatori, kažete vi. Pa ovi radijatori, već smo govorili, ali nije na odmet da se ponovi, ovi radijatori imaju finu regulaciju. Šta to znači? Ja podesim 22, on postigne i isključi se. E sad, kad su ovako temperaturne promene, odnosno kad je jutarnja temperatura 7-8 stepeni, a preko dana otopli do 15 ili 19 stepeni, onda su upravo te promene su kraće, odnosno mnogo radijator kraće radi, brže postigne temperaturu i duže isključenje. Na taj način vi štedite energiju. Upravo za te promene su velike uštede električne energije, što sa ostalim trojnim sistemima ne možete da postignete. Znate šta, da kažemo kako se zove. Njegovo ime i prezime je Glamox 3001. Tako je. Ovo je serija pravljena za 3000. godinu. Taj tu? Tako je. I zato je to serija Glamox 3001. Pa znate šta, kad se ujedini tehnologija i elektronika, onda se i očekuju upravo sistemi koji su jednostavni, a koji su dobri. E sad, moram da vas pitam, znate sami da na tržištu postoji mnogo proizvoda sličnih ili delimično sličnih, ali šta je ono bitno, ono suštinski, što ove radijatore izdvaja kada je ta neka, ajde da kažem, druga ponuda, da ne kažem konkurencija u pitanju? Da vam kažem, mi ovaj posao radimo 17 godina. Znači, ova fabrika Adax iz grada Svelvika, iz Norveške, je prisutna na našem tržištu 17 godina. Ono što odvaja od ostalih je ovo stvarno norveški proizvod, gde sva što se podvuklo pod norveški proizvod, to su opet neke druge teme. A ono što je bitno, ovaj radijator ima veliku aktivnu površinu grejača, pa time vi imate brzo i efikasno grejanje. I to je jedan od tehnoloških napredaka, a drugo je jako osetljiv elektronski termostat. Za razliku od onog koji sam prošli put donosila, on ima elektronski i možete da birate, ukoliko želite programiranje, ovaj modul elektronskog termostata se izvadi pa se stavi digitalni termostat. I onda dobijete radijator sa opremom kao onaj crveni koji sam ranije donosila. Mnogo je lepi ovaj beli. Jesi, uklapa se lepo. Merkam ga nešto. Dajte jedan kadar na belog da vidimo. Je može da je od milošte se zove beli? Može. Gospodin Glamox, beli. Može, kako ne. Pa znate kako, kad ga pogledate ovako stvarno i pleni izgledom. I to je možda isto bitna komponenta. Danas ljudi pazi šta ono se okuću. Kako ne. Jer pogotovo kad su ovako lepe, a efikasne i korisne sprave i stvari u pitanju, taj dizajn je strašno važan. Tako je. Da vas uklopi, je li tako? Vi imate tu taj projektantni savjet, te projektantne savjete? Tako je. Mi ono što radimo besplatno je da se projektuje šta vam treba u vašem prostoru. Može da se uradi projekat, može i da se snimi prostor. Jer nije isto grejati kuću i stan. Nije isto grejati spavaću sobu nas odraslih i tamo gde boravi beba. Znači, mora se voditi računa da imamo dovoljno snage, da kad je napolju minus 17, vi imate grejanje, a ne da morate da uključite nešto dodatno. Tako se i projektuje grejanje. Pa čujte, samo da ispričamo malo o sistemu na kojem on radi. On nema ventilator? Ne, prirodna je cirkulacija. On je konvektor. Znači, hladan vazduh dolazi odozdo na grejač i preko grejača prirodnom cirkulacijom topao vazduh ulazi u prostor.
Nema izduvavanja? Nema izduvavanja. Prirodna je cirkulacija. Zato je ovo pre svega zdravo grejanje. Ali mi uvek govorimo o štednji, o energiji, o estetici, a na kraju pričamo o ekologiji. Ali ovo je pre svega zdravo grejanje. I sada, ako ja stavim ovaj mobilni svoj telefon blizu ovog radijatora, oni se neće iznenaditi jedan od drugog, nego će reći, evo, gde si prijatelju? Kad ćemo da sarađujemo? Da, to je ovako, možemo se nasmijemo, ali zaista vi ne, možete... Ne, ozbiljno sada. Ozbiljno, mobilnim telefonom vi možete da uključite svoje grejanje i da očitate temperaturu kuće na Zlatiboru ili nekog apartmana na Kopaoniku. A mnogi se sada, Zorice, spremaju da idu na te vikende produžene, na nove godine razne, Božiće i ostalo. Tako je. Badnje večeri, pa tako onda je. Ništa lakše. Jel? Tako je. Ono što je dobro, to je da postoji, da je Adax napravio upravo tu daljinsku kontrolu, da vi možete da uključite vaše grejanje bilo gde i da vas dočeka topla kuća kada dođete sa svojom porodicom. Pomenuo sam i sneg i pomenuo sam i led. I sada tu imate neki čarobni štapić iz Rovexa koji može da reši. Šalim se, naravno, sad ja malo. Ali recite nam šta sad da uradimo da ne koristimo svoju lopatu? Pa upravo je sada vreme kada se to može uraditi, znači na temperaturi do plus 5 stepeni napolju mogu da se rade radovi te vrste, da se položi kabel u materijal ili da se taj kabel stavi u oluk i da na taj način zaštitite da li oluk od ledenica ili da zaštitite svoj auto, svoj prilaz, terasi, kući, da ne daj Bože neko ne padne ili se ne povredi sutra kad padne sneg. Krov? Krov isto, da. Znate šta, ja imam imali smo u stvari kad su bili, bilo je u jednom trenutku... Predno pet godina je bila ona strašna... Minus 22. Tako je. Verujte mi da smo morali alpiniste iz opštine da zovemo, da se pentraju gore, ljudi da rizikuju, mislim, oni su alpinisti svejedno, ali je bilo, Boga im, poprilično klizavo. Imali su mučan zadatak da to danas oslobode okova leda i snega i da smo imali ovaj sistem, do toga pretpostavljeno bi došli. Mi smo posle te godine imali dosta posla. Upravo zbog toga i stalno pričamo da je to nešto što se postavlja u ovim danima kada to temperatura dozvoli. A mi se toga setimo obično kada nam padne sneg i kad dođe do ledenica. Upravo su sada ta vremena kada dozvoljava da li to radili mi i mi koristimo usluge alpinista, tih mladih, hrabrih momaka koji to stručno rade. Stvarno? Da. Ono što jedino ne radimo, to je da se moje kolege penju i to rade na visini. To je nekako moja zaštita mojih saradnika, ali zato postoje profesionalci. Naš čovek sve pripremi, kolega koji će nadgledati kako će se taj kabel postaviti, a on se postavi na visini bilo koje to rade profesionalci. To je lepo i to je pametno i vi nemate o čemu da razmišljate kada stupite u kontakt sa stručnicima iz Rovexa. Bez obzira da li se štitite od ledenica, od leda, na krovu, u olovcima i tako dalje, kad je kuća, ili trotoarija, tako kad je kuća u pitanju. Tako je. Bilo da grejete unutra prostorije, a pogotovo ako rešite da zgrejete svoju decu, onda je to strašno važno. Pomenuli smo taj ekološki faktor, je li tako? Jesmo. E sad ono što je strašno važno, da naši gledalci, pogotovo oni koji prvi put slušaju ovo o čemu mi pričamo, da ih podsjetimo gde oni to sve mogu i kako oni to sve mogu da nabave. Mi smo u naselju Belvil, znači Đorđa Stanovića 11B, lokal 7. To je mesto gde nas možete potražiti. Adrese zapišite. Naselje Belvil, Novi Beograd, Đorđa Stanojevića 11B. Tako je. Lokal broj 7. Yes. To je adresa. A, sajt? Sajt je, može na bilo koji od ovih, ono što je bitan, to je Rovex RS, www.rovex.rs ili Norveški radijatori, kada se ukuca, mi smo na prvom mestu. To je naš rad dugogodišnji, to je trud da mi i ono što molim, to je kada se radi podno grejanje i kad su takvi zahtevi, nije loše da se neka skica, bilo da je slobodno rukom, bilo da ako imamo projekat, da nam se pošalje, onda ćemo vam lakše i tačno reći šta je ono što vam je potrebno za grejanje podno. Telefon 011-311-5208. Yes. Ne bih ja drugi, dovoljno jedan. Dovoljno, zapamtimo. Dovoljno, sasvim dovoljno. 311-5208. Ja vas molim da sledeći put obezbedimo, ja mislim da to postoji, ja ću pogledati da li sam sačuvao, ali taj film, mini film koji govori o tome kako izgleda to polaganje cevi i zaštita od leda i ledenica. Podno grejanje. Da to pokažemo sledeći put. Vama zaista hvala što ste i danas našli vremena da dođete da malo pričamo o svemu ovome.
Je li ostalo još nešto važno što nismo možda rekli? Pa vidjet ćemo se. Vidjet ćemo se u Turkom. Što da ne, pa ovo jeste važno. Tako. Vidite, kada padne veče, onda je strašno važno da se to temperira, da bismo mogli onako komotno i lepo da spavamo, a da ne razmišljamo o tome da će ujutro da nas boli grlo ili da smo se prehladili. Tako. Da ne bi imali nemirne noći, znate ko se potrudio? Kiki i Toni Cetinski. To znači, zrešio to što znači. Čik, nađite koji je to broj. Dakle, nemirne noći, a ja ću da pomognem. Broj 10. Hvala vam. Hvala vam. Slušaju zvijezde padaju, a samo jedna zna koliko boli. To što je dobro i zlo, a nismo krivi za to, niti ni ja. Ne mi ne noći, čuvam za sve.
gospode Milovane Zdravkoviću, šta ima loše u ovom spotu? Pa zato što je sniman u Narodnom pozorištu. Pa šta fali? Baš odlična scenografija, šta fali? Odlično, da ba me napravio knez Mihajlo pre 150 godina i ajde to da rabimo. Mislim, mesto da negujemo i moramo to... Pa kako, Kiki, ovaj gospel... Divno, ja obožavam Kikija, ja sam rock'n'roll generacija, malo ispred njega, ali ipak mora se znaći šta je šta. Znači, nikakva vrsta podilaženja, traženja, ne znam, kao to treba zbog para, zbog ovoga, zbog onoga. Postoje modeli kako do toga se dođe. Kako su došli oni do toga? Ja navodim često primjer, kad su Česi došli do takozvane demokratije, oni su počeli u svom nacionalnom pozorištu čak da prave neke lastime programe, misleći tako da navuku Nemce, Evropljane. Šta se desilo? Ogroman pad publike. Otišla je publika bila. To su radili malo i Hrvati jedno vreme. I onda je vrlo brzo bio pad, ogroman pad u nacionalnim institucijama publike, a onda kao se vratili klasici, sve se vratilo onako kako treba. Sad vi u Češkoj ne možete da nađete kartu za njihove opere, balete, unapred se prodaju, većina je stranaca u publici, znači ne ide se na niske podilaženje publici, time ćeš kao da vratiš publiku, time ćeš da... To je voluntarizam, to je diletantizam, ne znam kako to da nazovem. Ali... Meni se čini da kod nas publika i ne mora da se vraća. Redovi ispred Jugoslovensko-dramskog pozorišta su pokazali da je naša publika željna i samo nemaju dovoljno para za karte. A onda onaj gest da se sniže cene karata napravila redove. Pa nisu to ni skupe karte. Isto kad neko kaže pune kafane, puni kafići, puni, prepuni. Ja sam pre neki dan išao ona ulica prema gore domu Vuku Karadžiću, gledam neku predstavu, sa leve strane preko puta onog parkinga i onog parka, prepuno kafića, prepuno. Pa jedno piće košta ko kartu za pozorište. Dva pića. Nije tačno da su skupe karte kod nas, nego jednostavno navika koja treba da se razvija i da svest o tome da vi kad uđete u pozorište, kad čitate knjigu, kad gledate film, naravno mislim na umetničke filmove, vi ćete doživiti neko obogaćenje svoje ličnosti i mnogo više nego ako popi. Naravno, divno je što ti ja pijemo kafu, lepo je, živjeli u tom smislu, ali je drugačija priča kada vi unosite u sebe umetnost koja vas prosvetuje, pročišćava i gradi vas kao bolju ličnost. I vi ste tada bogatiji kao ličnost, ne materijalno, nego duhovno. A zašto onda se događaju takvi eksperimenti da se, nećemo imenovati nikoga sada, ali na neki način hajde da o tome pričamo. Zašto se sada i kakvi su trendovi i čemu to služi da se onda zamene glumci pa da sad muški glumci igraju ženske uloge i da se gazi po tome. Šta se time dobija pre svega da Julija ne bude Julija nego neki dečko da igra Juliju? U čemu je ideja? Pa ne, i čemu to služi ako ne podilaženje u nekim niskim strastima određenih slojeva? Ja izuzetno volim eksperimente u pozorištu. Imam 26 međunarodnih festivala. Bio sam 6 puta na Edinburškom festivalu. Gledao sam gomilu eksperimenata. Ja sam za eksperiment koji opravdava. Pa je to opravdava, ajde. A kad se opravdava? Naprimjer, najveći primjer kad se opravdava. Opravdava se, na primjer, kad su radili Jomir i Julio, kad je radila Ivana Vujić u Narodnom pozorištu, pa je, da bi napetost bila snažnija, jedna porodica je bila hrvatska, druga porodica je bila srpska. Pa eto, to može da se... Ali muško bilo žensko, bilo žensko. Jeste, jeste. To može da se opravdava. Samo su bili Hrvati i Srbi. Da, bom, na neki način, kao što ima toga... Pa da, kao što je Dino Mustavić pre ne znam koliko godina stavio Hamleta Sarajevsko narodno, gostali su Jugoslovensko-Dramsko, stavio Hamleta na turski dvor u vreme Osmanlijske caravine i tako dalje. Ajde, to možda može. Ali baš ono vulgarno podilaženje publice, to je zaista, to ne dovodi publiku. To možda malo zaintrigira, ali ne dovodi na tajnje. Malo pre sam navio primjer. Tek kad se vratiš klasici u onom tvrdom smislu, da znači Šekspira ne izdaš, nego da ga potvrdiš, malo moderni. To Egon Savin odlično radi. On radi ove, sad se bacio na klasike naše i malo ih modernizuje. On je radio Derviši smrt, stavio ga negde u period 70. godina, jer je Meša Selimović pričao ipak o ondašnjem vremenu, a smestio ga u tursko vreme, mislim u vreme okupacije Turske. A dok je Egon Savin kao jedan mudrac, kao jedan intelektualac je u stvari dao pravu, kako bi se reklo,
pravo mesto toj drami, ono što je u stvari Meša Selimović i pisao. Pisao o vremenu u kom je on živeo. E, a ovaj, i to onda ima opravdanja. Znači, to Egon Savin odlično radi, tu modernizaciju, ali ne može baš ni malo Egona Savina ovdje. Direktor Dejan Savić, direktor Narodnog pozorišta, je bio tu nedavno ovdje i on je isto protiv, isto, u stvari on je protiv, čućemo tebe što ti kažeš o tome. On je striktno protiv toga da se alternativna scena nađe na daskama unutar pozorišta. On bi da to izmesti u neku drugu zgradu, na neko drugo mesto, ako može. Tu greši. To je rekao ovdje. Ja se ne slažem s njim. Dejan je moj drugar. Ali ti znaš bez, njegov stav takav? Prvi put čujem, ali bez istraživanja. Znači, pozorište mora da igra klasiku, mora da igra savremeno i mora da ima istraživanje. Na bez istraživanja. Naravno da je isto. Pa, zar nije bila Pepeljuga koju je radio Jagoš Marković u Narodnom pozorištu na jedan moderni način, bila vrlo zanimljiva. U Zemunu su urađene opere, u Madlijanumu zanimljive moderne opere. Pa pogledajte balete ove moderne, Aleksandar, ko to tamo peva, pune pozorište. To je savremeno, to je iskorak. Iskorak, jedan iskorak baš u Narodnom pozorištu. Ljuba Tadić, ako ima nešto što je vredno bilo kod njega dok je bio upravnik, ima dosta grešaka. Na primjer, njegova prva greška, što je posle 5. oktobra, ja sam šokiran, koncert Đorđa Balaševića. Odmah. Šta će Đorđe Balašević u Narodnom pozorištu? Ja ga pitam. A u prvom redovima sede oni koji su bili uz Berčeka. Ja sam radio sa Berčekom. Mi sve najbolje mislim o njemu kao upravniku. Ali nisam sedeo odmah kod ovih drugih u prvom redu. A ovi su bili, e, on kaže meni, ovo je, kako ne znaš, pa kaže, ovo je obnarodovanje Narodnog pozorišta. Obnarodovanje? Da, da. Pa zar je bilo potrebno obnarova da ti nešto te obnarodovano? Tako misli Ljubivoje Tadić. Tako misli Ljubivoje Tadić. Mislio? Da. Možda i sada misli. Ne znam. Ali je to meni bilo strašno. Da vi odmah staviš, pa odmah da staviš da koncert bude u nama, mjesto da bude, ne znam, imamo opere, balete, imamo naše prvake, da to bude zaista ono što treba da radi Narodno pozorište, neko koncert Đorđa Balaševića. Čemu? Zašto? Pazi, Narodno pozorište koje kažem, evo sad će se koji godinu, 150 godina. Kao trijumf nekih snaga koji su porazili Slobodana Miloševića. Ja, da misli i preko Đorđa Balaševića. Preko Đorđa Balaševića. Kako to? Pa tako. Čim? Pa ne znam, meni to nije bilo jasno. Tako što je nešto pričao neke dosetke u tom smislu? Ne znam, ja sam to vidio, kući sam gledao, bio direktan prenos. Ja to kažem, ja nisam samo sam pogledao malo, nisam ni otišao tamo, kući sam gledao, sam bio direktor marketinga. Pa vjerojatno ima, znaš, ali ja to... Pa ima takih, ima gluposti. Na primjer, nama gostuje, koji su pravljeni u to vreme, gostuje nam najbolje pozorište na svetu, to je Royal National Theatre, Kraljevsko nacionalno pozorište iz Londona, sa najznačajnijim piscem i najznačajnijim delom Hamletom. Znate šta to znači? To je svečanost svetska, ne samo naša. I mi smo imali odličnu, i sad imamo saradnju sa RTS-om, i sad treba da oni uvijek naprave divnu emisiju o gostovanjima. Imaju oni u arhivi, imamo mi. Međutim, na kolegijumu kaže, ne može Bastilja, kao RTS je Bastilja. Možda je politički bio Bastilja, a u kulturi su radili naše kolege koji iz većina sad radi, i onda su radili Milovan Vitezović, Perišić, Radomir Putnik. To su sve ljudi koji su ostali traga u našoj kulturi. Vlada, Arsić, Aleksić, Sloba Stojanović, oni Bastilja, divni ljudi. E, međutim, oni koji kratko misle i zabraniše da RTS to snimi. I mi nemamo dokaza da je Royal National gostovao u Narodnom pozorištu, sve nekih fotografija, članaka koji se nalaze u politici i tako dalje, tako dalje. Zato što to kratko, naš eksperiment kratki, brzi, ta reakcija emocijama, a ne racijom, ne mišlju, nije delotvorna. Ajmo da vidimo broj 3 pa da pitamo našeg gosta, doktora Milovana Zdravkovića, da li je ovo što ćemo sada gledati i vidjeti iskorak ka nečemu progresivnom ili uopšte da li predstavlja bilo kakav iskorak ili je samo jedan reklamni trik ili šta je? Da pogledamo broj 3. Yeah.
piangevo l'ora sine pria voluta, li pianne i dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio al cuore onnipotente va. Caldi baci avrà. Dr. Milovan Zdravković ovdje sa nama. Dakle, pričamo o nekim iskoracima kad su pozorišta u pitanju. Ovo je ispred Narodnog pozorišta, Travijata na trgu. I sa šta? Ajde, Kikija, ne dajmo da uđe u Narodno pozorište, kao da peva, može. Da sve dođe, gleda nešto. Da, naravno. Ali oni cetinski šire bratstvo, jedinstvo, plus ovi američki gospel kor. Globalno gledano. Volio bi to da mogu da urade to u Royal National Londonu, operi ili ne znam, ne ili nama, ili, pa ne može naravno, neko urade u Pragu ili u Zagrebu. Ne može. Naravno da ne može, Mi smo to... ali ovo može, ovo je može. Vi vidite... E, ajmo sad malo pričamo, zašto ovo može? Zato što je to promocija pozorišta. Ovo gdje su sada ovi izveli, moje drage kolege, ovi čudaci, divni ovi umetnici. Fantastični. Ovdje, fenomenalni su. Oni su to izveli, što se mene tiče, na pozorišnom trgu. Taj trg... Kad je knez Mihajlo pravio Narodno pozorište, napravio je to trg. Posle se naravno je postavljen negdje krajem 19. veka, je spomenik njegov. Taj se trg zvao Pozorišni trg. Na tom trgu se upravo vršile ove promocije. Na tom trgu su dočekivali... Ništa novo ovo nije. Ništa novo. U 19. veku dolazi da nam gostuje neka zagrebačka, iz Zagreba, operska pevačica. Oni je dočekaju tu. I tu joj naprave slavoluk. Ili doživi se veliki uspeh. Studenti izvedu ovoga, kako se zove, glavnu ličnost, glavnu opersku pevačicu ili glavnu glumca, pa naprave čeze, slavu luke, okićene cvećem, pa ih u krug voze. Znači, i to je do 1945. bio pozorišni trg. Bez ikakve odluke, to je postao Trg Republike i data mu je politička konotacija. I sada tamo, mjesto da ljudi uživaju, kao svugdje u svijetu ispred pozorišta, da se dešavaju ovako lepe stvari, vi tamo imate mitinge, svi naprave miting tamo. Počeo prvo jul, pa onda su krenuli da to rabe Demokratska stranka koristeći sve resurse Narodnog pozorišta i pozorišta Boško Buha. Vi imate tu Boško Buha, muzej, pozorište, kulturni centar i nekoliko galerija, zaista da bude prostor za kulturu, a ne za političku. Kako kome žene u crnom, ovi oni stanu tamo, i sad vi dođete stranac koji hoće to da se fotografiše, koji će da uživa. Ovo se dere sa svojim idejama, a postoji ušće, kao što u Londonu postoji Hyde Park. Neće da ušće. Ja sam se zalagao da se
Pa evo neki idu ispred Skupštine. Pa ispred Skupštine. Tamo neka bude Trg Republike, jer tamo ili Plato ovo... Republike, a ovdje je područni trg. Da njemu vratimo tu njegovu lepotu koju imao uvijek i ovim problemima. Doktore Zdavkoviću, sve su moguće ulice vratili promjene imena. Znate šta su mi odgovorili? A trg ovaj pozorišni nisu. Šta su mi odgovorili? Ja sam pokrenuo tu inicijativu. Komisija mi odgovorila, kaže, pa teško je promijeniti adrese oni koji su na tom... Znate koliko ih ima? Narodni muzej, pošto smo mi Narodni muzej u Vasinoj, mi smo u Francuskoj, Narodno pozorište. Jedino su Boško Buha, kulturni centar, znači jedno 3, 4, 5 adresa je teško naći, poštar ima zaluta, ako se to vrati trg, pozorišni trg, a gore da ode Trg Republike. Znači gore ispred Skupštine. Kako poštar Boška Buha nikad nije išao pozorište, je li tako? Da, da. Mislim, možda jeste, ali... Sad mu treba da će ga naći na Trgu Republike. Šta su odgovorili? Pa to. Šta si ti njima onda rekao? Ništa. Pa ništa, šta da radiš? Ja čekamo neke bolje članove komisije, pa valjda će se sestiti. Baš bih volio da znam da li naši gledalci znaju da je to nekada bio pozorišni trg. Do 45. je bio pozorišni trg. Ima dokumenta koliko hoćete. Mi koji se bavimo istraživanjem pozorišta imamo dokaza, ne dokaze, pa to su i neki se čak i sećaju. A sad će oni pristalice Kralja Aleksandra kažu, ne može, tamo je Trg Kralja Aleksandra, već kako li se zove? Gde, gore? Pa umjesto Trga Marksija. Pa ne ovoga, ne Marksija, nego ispred Skupštine, Narodne Skupštine. To da bude? Plato Republike, jer je i tradicija Republika, jer su me neki napali, moji drugari levičari, ja sam socijaldemokrata po predeljenju, kako ti to isteruješ i Republika je našla ta? Jeste, ali evo u mesto ispred Skupštine, nemoj tu da mi pravite političke mitinge. Gore, gale mi vladi, Skupštini za ono što ti se ne sviđa. A šta ti ispred Narodnog pozorišta? Ovi sportisti, tu isto može bude Trg Republike, šta fali. Gde? Pa ono tamo, ispred Starog dvora. Tamo gdje je ono cveć. Pa dobro, ali opet... Pa može i to. Pa da, milo gdje. Može to što fali tu da bude. Šalim se, ja naravno, a možda se ne šalim. Ajde vi sad da čujemo vas. Izvolite, halo. Dobar dan, poštovanje ekipi naše televizije i poštovanje vašem uvaženom gostu, koga gledam već drugi put. I velika mi je čast kad ga dovedete u vaš studio. Potpuno podržavam njegov predlog. Konačno da neko da pravo rešenje za našu umetnost, za našu kulturu. Kraj telefona je Biljana Kaluđerović-Bešić. O, da, gospođo Kaluđerović. Volela bih sve inovacije koje gospodin zamisli da se ostvare. Ja sam pratila nedavno jedan njegov nov predlog za Zemun. Jedno novo, lepo mesto pozorišno, tako da sve čestitke gospodinu i puno podrške sa naše strane. E, super. Svaka čast i pozdravljam ekipu celu. Hvala vam puno. Hvala vam puno. E, sad ćemo se nadovežemo na ono što ste vi krenuli da pričate. Ja molim da nam naša uvažena režija upriliči nešto pod brojem 2. A ti možeš da komentariš iz studija. Može. To će biti foto show, foto slide, kako god. Znači, evo, da čujemo šta je ovo, Milovane. To je klub novog pozorišta Carte Blanche. Znači, posle 20 godina je otvoreno jedno pozorište u Beogradu, 20 nešto godina. To je jedno moderno, kamerno, lepo pozorište, urađena, lepa, topla, arhitekte su napravili da to bude toplo i fino. I tu je bio bivši Pinokio. I evo, ovo je fotografija sa prve premijere naše, tačnog pozorišta. Kabare Carte Blanche. Mladi, talentovani umetnici, glumci uglavnom, napravili su tako čudesnu predstavu na čelu sa Đorđem Makarevićem, on je već potvrđeni naš reditelj, baletski igrač, koreograf i Tanja Popović, evo ovdje pogled na scenu, jednu predstavu koja je čudesna. Ovo će malo duže da se zadrži, ovo je program. Ne znam koliko se vidi, ali možeš ti da nam malo pojasni. Pa kažem, uglavnom su tu na repertuaru su kamerne predstave koje ne podilaze publici uopšte i polako se publika navikava i dolazi tamo. Znači to su, evo ja mogu da napomenem koje nas očekuje ovih dana. Evo to piše, ne znam koliko je vidljivo. Dobro, koliko se vidi. Evo ovih dana kreće, na primjer, evo večera su Kerovi, jedna zanimljiva, duhovita predstava koju igraju Srđan Timarov i Aleksandar Sećković Kubura, to je da umrete od smeha. Život je lotno, jedna socijalna monodrama Vladimira Đurđevića, igra Monika Romić, pa onda Stand Down, jedna
fenomenalna, to je nešto, Nebojša Milovanović je napravio neku vrstu reakcije na stand-up, stand-down, gde on fenomenalno govori poeziju, svira, peva, napravio neku svoju biografiju vrlo osmišljeno, veselo, radosno, duhovito, a izuzetno umetničko. Pa onda Kabaret tri dame, Vesna Stanković je to napravila, Vanja Milačić i Milica Janketić, Milica Janketića, mlada glumica iz porodice Janketić se uključila tu. Tako da onda Kabaret, to su bili dani, to su Nebojša Dugalić i Boris Pingović, jedan divan Kabaret su napravili. I imamo čak i evo 28. veče posvećeno Bobu Dilanu. Znači mi smo se uključili i tako dalje i tako dalje. Bob Dilan, ja sam odrastao uz muziku, pretpostavljam i ti, i ja sam radosno što je Bob Dilan dobio nagradu, jer on nas gurno umetnost. On je svojim pojavom, svojom poezijom, svojom muzikom nas, ono što sam malo pre rekao, opčinjavao u pozitivnom smislu. I mi smo se kretali u pravcu umetnosti. Mi koji smo slušali Boba Dilana kao klinci. I konačno je on, što kaže, evo pokojni Leonard Cohen je rekao, to kao kad je dobio Domrovu nagradu, to isto kao kad bi na Mount Everest stavili pečat, ovo je najveći vrh. I jeste. Znači, kad mu kaže Leonard Cohen to, onda je to zaista verifikacija. I mi smo okupili jednu ekipu glumaca, pisaca, koja će biti, i posvetit ćemo veče Bobu Dilanu. Dobro. A inače, da kažem šta, znači, sem što ćemo imati podlične predstave, tu pravimo... Upravo sam da pitamo koncept. Da. To je strašno važno da pojasnimo. Koncept je, ja sam to nazvao, sofisticirana estetika. Znači, ne sad onako da sad to bude preterano umetnost radi umetnosti. Evo, malo pre sam baš govorio da to ima, da je to izuzetno popularna umetnost. Na primjer, kad su ovi mladi umetnici, a igraju, samo da kažem u ovom Kabareu Carte Blanche, igraju Rade Marković koji me zapanja, moj Zemunac, komšija, on je tu moderator. Najednom se on pretvorio u jednog čudnog, fenomenalnog vođu ove mlade ekipe, žovijalan, Dušica Novaković, fenomenalna, Jelena Gavrilović, čudo koje se pojavlja, Marko Marković, čudo, Vesna Paštović, Žarko Stema. Oni su, kad je završena predstava, mislim završena, kad ulaze u publiku često i publika sa njima, ali na kraju svi smo ustali, toliko su nas povukli. Ja sam, za malo što nisam izletao ja na scenu, koliko je to bilo divno. I onda su tu još dve mlade balerine, Aleksandra Adamović i Milica Komazec, i muzičari, Bane, jedan dugogodišnji klubski muzičar i rock muzičar koji je okupio tri mlada momka Veljka, Davide i Andreja koji svesrdno prate ovu ekipu. To je nešto što će otvoriti nova, ja sam to rekao, nova stranica u pravi Kabaret. Ne ono tezgaroški, ono dođe pa jedan otpeva ovo, a svak šta zna da otpeva. Ima takih već kod nas. Znači, peva svak iz svog žanra. Ne, ovde i Đorđe Makarević napravio scenario, napravio priču i tu priču, kroz tu priču se oni vode. Osnovna stvar je ljubav i radost i lepota. A što kaže Dostojevski, lepota će spasiti čovečanstvo. A sem toga, oni su svi zaista prelepi. Svi su lepi. I lepi su i duhovno, lepi su i fizički, i estetski. Tako da je to jedna nova radost koja nam je podarena. A onda, s druge strane, rade to s ljubavlju, entuzijazmom. Jer umetnost, ako nema ljubavi... Uvijek je, ja sam učestvo u mnogim projektima, često se dešava da dođe do konflikta, do malo svađe. Ne, to je tako harmonično išlo. To je tako divno išlo. Pa što fali malo svađanju toga? Pa dobro, ali ovdje nije. Ovdje, sjećam se, sedimo Pera Zec i ja sa strane, a dok Đorđe Makarević objašnjava njima kako treba, a on skače, kaže Pera Zec, kaže ovaj ko, onaj iz, kako beš, onaj čupovac iz kutije, bom, on skoče onako pun euforično radosti i kako im objašnjava, a oni ga svi gledaju sa puno pažnje. Mislim, nešto je bilo veličanstveni moment stvaranja, a to je... Tu me je čovjek, umetnik, blizak, da ne kažem, tvorcu, jer stvaranjem, kad ti stvaraš,
da umetnici to imaju tu radost i tu, taj, kako ga kažem, kvalitet ili talenat da stvaraju. E, to kad vidiš na sceni kad se dešava, onda si zaista ti puno srce i kad se to lepo realizuje. Osnovni motivi projekta jeste ljubav i sofisticirani ukus i to će biti dobra osnova, ako piše ovde, i ogledni primer koji će određivati estetski i produkcioni pravac u kojem će se razvijati teatar Carte Blanche. U tom smislu, a sa tebe molim za pojašnjenje, u pripremi je projekat Rock Cabaret Carte Blanche. E, pazite, to je odlično. To je, eto, u ovom pravcu, znači u ovom pravcu Vlada Aleksić, reditelj sa RTS-a, znamo ga svi, je napravio sa Jelenom Gavrilovićem i Danilom Sićom, a uz njega su Duda Bezuha, Isaković i tako rokeri koji su već potvrđeni. Napravili su istoriju rock'n'rolla. Ja sam se zapanjio kada sam video da Jelena Gavrilović i Sić tako dobro pevaju, što bi se rekao, standarde ili klasike rock'n'rolla, naravno modernizovano, novo. Tako da, eto, pratimo tu liniju. Ovo će isto biti, siguran sam, hit. Naravno, oni to dorađuju, bit će to još bogatno. Su baš u punoj pari. Jeste, nadam se. I spremamo iza toga također džez kabare sa Kaćom Kaćunković, Katarinom Kaćunković, ona je nešto trenutno u Londonu, kad se vrati. I u tom pravcu ćemo razmišljati da se, eto, obogaćuje ti elementi kabareja, ali na jedan, kažem, ne podilazeći publici, nego na jedan stvaralački kreativ. Idete svojom linijom, pa ko voli, voli. Jeste, jeste. Ne odstupate od toga. Ne, sigurno. Imamo i divan klub gde može se popiti. Tu su džezeri. Evo, pre neki dan je nastupila, na primjer, izvini što te prekidam. Ne prekidiš mi više. O Bože, ne mogu se setim sad to da pročitam, jer je to važno, jer je odlično klasik, jer su oni urban klasik. Jedna mlada ekipa, u tome je Andrej iz Narodnog pozorišta, Katarina Krznarić, su napravili jednu grupu mladih umetnika i oni su klasike obradili na jedan urban i modern način, klasike iz rock'n'rolla, klasike iz ozbiljne muzike, klasike iz džeza i tako dalje. I vrlo dobro to rade u klubu. Znači, klub je isto lepo uređen, što bi se rekla, dobro su to arhitekte uradile. I tu mora da se sedi, se popije kafe, se priča. Onda sam ja napravio izložbu povodom 240 godina pominjanja to jest ulaska Zemuna u pozorišni, što je gospođa malo pre rekla, čini mi se, u pozorišni život Evrope. Pre 240 godina je jedan istraživač našao da se u Zemunu održale pozorišne predstave. I u tom smislu smo napravili izložbu. Svi oni klasici koji su prolazili kroz Zemun za Beograd i obrnuto su sada na našoj izložbi. I sada vi izvolite, ko se javlja? Halo? Slušamo vas, izvolite. Hajte, ako može, samo malo brže uključenje. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo, posle dugog da vas dobijem. Dajte mi broj telefona od ovog doktora juče što je bio. Ja nisam, pri kraju sam bila gledala, ne znam broj. Javite se, ostavite vaše podatke u režiji, vidjet ćemo što tu možemo da učinimo. Današnja tema jeste pozorište, a ovdje je doktor za pozorište, a zaista, bukvalno, čovjek doktorira u tom smislu. Ali ajmo sad da se mi vratimo našoj priči oko teatra Cabareta Carte Blanche. Pa da, pa teatar je u svakom slučaju. Ajde ovako, 200 mesta ima, je tako, i taj neki kafić koji može da služi, recimo da se neka sitna parica zaradi. Jeste. Ali od ulaznica, boga mi, teško. Kad smo čuli kakva je tu produkcija, kad smo čuli kakav je tu glumački sastav, dakle, kad smo čuli sve to što smo čuli, pa naravno posle pripreme raznorazne, od saradnika, znate, svi od nečega žive. Ne možeš ti svakom da kažeš, ajde, časti me kostime, pa ne mogu te častim, majstore, košta to nešto. Jeste. I tako dalje, i tako dalje. Ključno pitanje u ovom trenutku koje ti postavljeno jeste kako ste se snašli za pare. Pa odmah da kažem da je jedna dama koja živi u Parizu i voli pozorište, ona je izvršila tu adaptaciju. Ta zgrada je bila zgrada u Zemunu, bila je zgrada katoličke crkve. I sad je to naravno ovim procesima vraćeno. To je bivši Pinokio. Da, bivši Pinokio. I sad je tu vraćeno i sad je tu jedan biznismen napravio hotel teatar. I u okviru hotela teatra, tamo gde je bio Pinokio,
sad je tu pozorište. Znači, svu opremu, i ta dama, mi smo joj zahvalni, zato što je to idealno mjesto da se napravi kockarnica, da se napravi noćni klub, da se napravi nešto što će da donosi pare, a ipak je ona imala visoku svest da od toga napravi pozorište i to je osnova. E sad drugo, pojavljuju se i sponzori, podržavaju nas mi RTS i evo Baćević iz Transport 5 i tako. Već polako mi sad idemo ka tome da se nametnemo i mislim da ćemo s ovim programima da se nametnemo, da ćemo dobijati sponzore. Mogu da kažem da smo izuzetno ja sam se plašao jer to je teško da se ljudi nametnu, da ljudi dolaze. Međutim, evo sve ove predstave koje sam ja pomenuo su rasprodate. Znači, ima prihode i od ulaznica već polako. I polako predstave otplaćuju sebe. Ono što bi trebao da bude cilj, da predstava preko ulaznica otplati ulaganju u nju. Znači, a onda imamo i ove gostujuće predstave naše kolege koji opet se uklapaju u našu estetiku. I oni dolaze, mi to idemo sistemom 70-30, oni dobiju 70% od ulaznica, mi 30% i naravno to je još i klub. I tako da ćemo uz razne promotivne aktivnosti, znači to je prostor koji je odlično gde mogu se vrše promocije, firme da vrše svoje promocije, modne revije, sve ono što je komercijalno da upotpunimo budžet naš. I nadam se, kažem, još uvijek je rano da kažemo da mi smo interesantni za razne firme kao sponzori. Sada, posle ovakvih projekata, mislim da ćemo biti. I drugo što je vrlo važno, mi smo zanimljivi za strane firme koje su ovde. Gde da ode stranac koji je došao, ode u Narodno pozorište, što se tiče tamo balet i operu, ode na Terazije, ali uveče malo da ode negde, sem Skadarlije. On ode u Skadarliju, ali mi... To je dobro, Zemun, taj devor, Zemun je prelep. Jeste, tu. I onda može da dođe da gleda naše predstave koje može i da razume. Su muzičke predstave, imaju neku radnju, ali on da uživi u tome. Znači, mi ćemo sad da kontaktiramo i ambasade, kulturne centre i da i sa njima njih pozovemo na saradnju. Tako da se nadamo. I konkursi. Znači, sad ćemo, znači, opština Zemun, konkursi ćemo grad i republika. Tražit ćemo za naše, ali umetničke programe, podršku, naravno, konkursi. To su konkursi za slobodne projekte. Treba nam 2 godine da bi mogli da konkurišemo za neki evropski, znači 2 godine postojanja. Znači, to mora, oni imaju takve kriterijume. Jer bi Srbi su smislili... A dobro, tu ste negde. Pa da, ali Srbi su smislili, naprave firmu, uzmu pare i nestanu. Jesu tu smislili? Da, pa znam. Jesu to Grci smislili? Ne, pa možda su i Grci, ali mi smo preuzeli vrlo vešto to. Čini mi se da su to Grci, jer kad smo bili u Grčkoj, znam da su neki taksisti nam pričali upravo to. A kaže, šta je, zašto rekao tu podno Olimpa, raste korov, užas, rekao. Ja sam tu zamišljao kad dođem ispod Olimpa, će tu da budu napravljeni neki gradovi u tom nekom vremenu, pa da se tu nešto... Rekonstrukcija neka. Pa gledeš da se slikaš sa nekim starim Grkom i Grkinjom. Vidi, tamo korov, ne može se da prođeš, to je neka septička jama, neka čuda, ono, užas. I onda su mi oni objasnili, kažu, vidiš, kaže, prijatelju iz Srbije, mi smo ovdje dobijali ne znam koliko puta fondove da se to uradi i od vlade do vlade i onda posle svi peru ruke i ovi iz Evrope na kraju sve živo će da nam uzmu i to je od tada i nastala neka frka, nevjerovatna. Odakle, između ostalog i ti dobro... I ljuti na Merkerovu što ih je, što traži da se vrati. Traži na te pari, kada ništa niste radili. E pa nije to grčio srpski patent. Dobro, a mi smo divno uzeli. Nismo mi najgori. Od braća Grka smo uzeli. Nešto smo korisno naučili od braća Grka. Da li je korisno? Uzimo pare za fond i da onda to ode u Skadarniju. A ode u Skadarniju, stavno. Vrati se. E, zaboravio sam da kažem da imamo i dečje predstave subotom i nedeljom. Eto, ne smemo ništa da zaboravimo. A ja molim režiju da nam pusti ponovo da gledamo malo to divno pozorište. Sad imamo samo te fotografije pa da vidimo još jednom broj, dva, da gledamo te fotke dok naš gospodin Milovan Zdravković priča o tome, doktor za pozorište. Evo, on leči... Evo, taj lepi klub. Vi lečite doktore ovako. Dušu. Dušu lečite. Bolesnu dušu. Evo, vidite ove mlade ljude. Pogledajte Rade Marković u belom modelu, koje je čudo, a ovu lepotu oko njega. Zaista je to... Evo, trećeg je repriza, 3. ovog decembra i 23. isto tako decembra je repriza i ja pozivam sve. Evo, Jelena Gavrilović, čudesna
umetnica, to je nešto, ona je, valjda, tvoje lice žubući poznato, već poznata javnosti, a i svi s ovim na trazima nose, sam ih pomenuo. Upravo se da pitamo odakle dolaze glumci, ali sad dobijem odgovor. Uglavnom su svi sa terazija i nose repertoar na terazijima. Čudesni su, to kad uđu u publiku, zapevaju, to je nešto što... Ajmo sad dok ide ovaj program, ne znam koliko se jasno vidi, ali svejedno da čujemo o toj dečje varijanti. Pa znači, subotom i nedeljom... Bilo je neka to Pinokio, bilo dečje... Jeste, jeste. Subotom i nedeljom idu dečje programe. Ovog momenta mi spremamo dve dečje predstave. Jedna je za, naravno, ovogodišnja i jedna će ostati na našem repertoaru, znači naša produkcija. I polako ćemo da širimo i tu vrstu, što bi se reklo, podržne aktivnosti, znači da deca mogu da dolaze kod nas. Već smo imali nekoliko obdaništa koje su došle, pravili svoje programe. Imaćemo jedno 20 i ne znam kog veša, ono, imaćemo i jedno obdanište za decu sa posebnim potrebama. To je vrlo, vrlo važno. I one će imati mogućnost da koriste naš prostor i da tu, naravno, tu mi se ne mešamo mnogo jer treba pustiti stručnjake. Znači, tako da oni dovode i svoje umetnike. Fuad Tapukžić, ovaj glumac, on to radi dobro i oni će imati, mislim da je to beše 24. će imati ili 23. tako negde tu, sad ja ne mogu sad setim pred novu godinu, doveše svoju decu. I polako, znači, širimo tu lepezu naših aktivnosti. Jedna agilna žena, Nita, koja to vodi uspešno to obdanište ili već kako da ga nazove, prihvatilište za tu decu, koja imaju posebne potrebe i kojima treba pridavati još više značaja da bi bili društveno odgovorni, što se kaže. Mi smo društveno odgovorni, pa ćemo paziti da napravimo termin za ovu priču. Hvala puno na posjeti. Hvala. Kafica prijela. Uživo sam. Ja sam uživo. Ali mi žao za ovo Kikija i za Cetinskog što ali imaćemo kod nas Kikija, otvoramo i galeriju, to se zaboravio kažem. Osmog imamo galeriju, Kiki Milićević, jedan slikar Zemunski. Kiki Milićević, ja bih to Kiki Vesedić. Kiki, imamo Kiki je pozitivno. Osmog isto. Idu vesti, a onda nam dolazi jedan doktor, pedijatar, Zoran Vojnović, dakle, vidjet ćemo i čućemo čovjeka koji je također multimedijalna ličnost u svakom smislu te reči, ali prvo vesti.